Iz ovog plamena sa varnicama inspiracije nastaju umetnička dela koja krase mnoga dvorišta i kuće širom Srbije. Sve što zamisli nastaje upravo ovde u Kovačkoj radionici nedaleko od Vrnjačke banje. Nikola predmetima od metala udahnjuje dušu i zbog toga nije običan zanatlija, već umetnik. Ovo je priča o njegovom uspehu. Za sebe kaže da je kovač, vajar, slikar i umetnik. Kovački zanat naučio je od oca koji se ovim poslom bavi već 35 godina. Iako je u ovu radionicu došao tek sa svojih 20, uspeo je da brzo savlada zanat i ode korak dalje. Prvi put sam došao 2000. godine u radionicu. Imao sam viziju neke lampe koje sam pravio i tu su mi pomagali njegovi radnici, ali su od svog posla trebalo mi je vremena da odvoje za mene. Pa sam na kraju 3 dana sam ih čekao i onda nisam više mogao da ih čekam. I onda sam krenuo sam da varim i tako polako, malo po malo, dosta rada i truda. 20 godina već sam u radionici i radim, mogu reći, bez prekida. Sam da će i on radnju, da se neće gasiti kad ja odem u penziju, da će on to da nastavi, ali više voli da kucka i da doteruje nego da radi, da bude to proizvodnja neka. Prvu iskovanu lampu odmah je prodao, a onda su mušterije počele da traže lustere, ograde, gelendere, kapije. Pa jednu kapiju, onu koju zovem nebeska kapija, trebalo mi je 6 meseci po 10 sati dnevno zavarivanja, pošto je taj proces bio, najčešće sam vario, ima i kovanih elemenata. Upotrebio sam 12 kotorova žice od 15 kg težine. To su ove za CO2 aparate. Za razliku od njegovog oca koji kapije pravi onako kako mušterije zahtevaju, Nikola radi onako kako on želi i kupci mu veruju. Tako da ako ja budem zadovoljen, verujem da će i oni biti zadovoljni. Ja radim po crtežu ili što mušterija donese sliku i onda po njoj se dogovorimo koji je materijal. I po tome. A Nikolino je možda bude i ovako i onako i na kraju dodaje i onda na kraju bude nešto. Proces stvaranja veoma je dug. Za njega mu je potrebno nadahnuće i nikad ne zna šta će na kraju da ispadne. Ali jedno je sigurno, nikada nije napravio 2 ista predmeta. U glavi zamislim oblik i onda nadograđujem elemente i dobije se oblik. Ovde imam elemente koje sam pripremio, i sad ih ugrađujem u skulpturu.
Delove sam prvo iskovao, a najveći deo posla je varenje. Odskaču ove varnice i nekad upadnemo kroz, ovako, kroz odelo i imam rane ovako, prođe kroz odelo i ono, cijelom procesom prži onako kožu i dobije se ovako ožiljak. I imam dosta tih ožiljaka. Težak život umetnika? Pa težak. Iako ograde i kapije uspe dobro da naplati, najponosnije je na svojih 15 skulptura koje su nastale tokom 10 godina studija na Fakultetu primenjenih umetnosti u Beogradu. Iza mene se nalazi vreme skulptura koja je 2 metra u prečniku. Predstavlja vreme kao kružni tok vremena. U dva pravca se kreće, u smeru kazaljke sata i suprotno od kazaljke sata. Radio sam u delovima, trebalo mi je možda godinu dana. Malo radi, doda, pa onda sedne i gleda sat, dva, pa opet doda nešto, pa ga iskrene malo u stranu, pa opet i tako, dok ne dobija neku formu koju ja ne razumem u toku rada. Je posle liči na nešto što je napravio, izgleda tako je. Tako su nastali Tetreb, Mlečni put, Kometa, Drvo života. Obično sam koristio paljenu žicu 3 mm koju sečem i dodajem kao element i onda zavarivanjem te žice pravim formu. Od te forme nastaje oblik. On skulpture pravi od onoga što kod mene više ne može da se upotrebi. Najveći deo. Jer baš ono što sam vam rekao, radi, vari, vari, kuje, kuje, pa sedne, gleda ga, gleda, pa opet malo vari, vari, kuje, kuje, savija ovamo, savija onamo i tako u tom smislu. Mozak radi 100 na sat, dosta se promišlja. U trećoj si dimenziji, stalno se na štafelaju vrti u krug. Bukvalno se juri trenutak koji treba da se uoči i da se izvuče taj oblik i ta forma. Tako da je to dosta naporno, onako, psihički. Za ovakvu vrstu umetnosti u Srbiji nema mnogo interesovanja. Ljudi uglavnom ne razumeju vrednost ovih skulptura. Ovakva jedna skulptura može da stoji u nekom holu, poslovne zgrade ili poslovnom prostoru, može u nekom većem stanu, kući, kod nekih kolekcionara ili ljubitelja umetnosti. U poslednje vreme najviše slika, a njegova dela trenutno čame u ovoj radionici i video ih je tek mali broj ljudi na izložbama koje je imao u Beogradu. Pa želja mi je da kad bih stupio u kontakt sa nekim galeristom u svetu, pošto ovde je slaba potražnja tržišta uopšte za umetnost, tako da i za ove skulpture koje imaju malo veću cenu. Ja mislim da u Srbiji nema tog novca toliko da bi čovek mogao sebi da priušti luksuz i da kupi njegovu skulpturu neku. Voleo bi da se njegova dela nađu u nekoj od galerija u Londonu ili Njujorku. Do tada je njegova jedina reklama preporuka zadovoljnih mušterija.